Moj prvi odlazak na Mokru Goru bio je više iznuđen nego planiran. Još i kiša, u mom slučaju, nema gore. Kad mi je prišao tadašnji šef restorana, za koga kasnije saznajem da je mnogo više od toga, odmah sam prepoznala onu mešavinu već zaboravljenog šmeka takozvanog starog kadra i savremenog lobiranja iskusnog poznavaoca ljudske duše. Posle dugog i životnog i profesionalnog rukovodećeg puta, Vasa Đurić se vratio na početak i od svog rodnog napravio selo za svog unuka. I ti ćeš možda biti jedini sagovornik u mom životu, a možda i ne, kome ću na početku postaviti to pitanje, jel? Ko je u stvari neko? Kad smo se upoznali, ja sam već tada počeo da razmišljam da ću prestati da budem neko. Spremajući se da sad budemo ovde i da sam neko tu gde jesmo. Da, pa da, ja sam tako tragala za tim odgovorom. U stvari, da sam ja neko, onda sam shvatila da u svom životu imala sam tu sreću da upoznam mnoge ljude koji su neko, u svakom smislu te reči, ali da onda počnemo iz početka. Kad si postao neko? Postao sam neko vrlo mlad. Sa 22,5 godine postao sam rukovodilac u dečijem odmaralištu na Mitrovcu i od tada do penzije nisam radio ništa drugo. Uvek sam bio rukovodilac. Ili, bez imalo skromnosti, mogu da kažem da sam u životu imao sreće. Pa ako sad hronološki ređam, bio sam miljenik Živorada Kovačevića, gradonačelnika Beograda. Bio sam miljenik Nikole Ljubičića, saveznog sekretara za narodnu odbranu. Živorad Kovačević je gradio Mitrovac, dečije odmaralište. Ja sam imao sreće da budem rukovodilac u to vreme. General Ljubičić je gradio hotel u Moriku. Razvijala se Tara. Ja sam sa tim rastao, to sam zavoleo i ostvario sam svoju karijeru u turizmu. Kraj karijere sam sačekao u Šarganskoj ospici u Mokroj Gori. Iskren da budem, to mi je bila nadgradnja, neka nova spoznaja. Upoznao sam jedan deo turizma koji se zove železnički, što mi je pre toga izgledalo smešno. Ali ti sad pričaš kao čovjek koji bi kao, sad bi neko pomislio, Bože, pa da, taj čovjek je ceo život u turizmu i taj sve zna. A u stvari si završio učiteljski fakultet. Učiteljsku školu u to vreme? Ovde u selu. Moj deda je imao tri ćerke pa sina. Moj otac je imao tri ćerke pa mene. I sad, meni se posrećilo da su mi ponudili da ne moram ostati ovde. Što inače nije bio običaj. Što nije bio običaj. Kad je trebalo da biram novu profesiju, izabrao sam poziv učitelja. Jer ali to je interesantno. Zašto učitelja? Samo što je učitelj bio idol. Svi drugi su bili obični ili normalni. Učitelj je bio nešto uzvišeno. Ja sam imao sreće opet da kažem da mi više učitelja budu idoli. I eto tako zavoleo sam taj poziv. Odlazeći u učiteljsku školu, otac mi je rekao ili završi ili se vrati da čuvaš ovce. Koje si inače čuvao pre nego što si pošao da učiteljsku školu? Koje sam čuvao pre nego što sam otišao u učiteljsku školu. Malo je falilo da se vratim da čuvam ovce, jer sam jednu godinu ponavljao. Što si ponavljao? Pa, eto, tako desilo se. Kakva je razlika? Ima li razlike između jednog 21-godišnjaka, dvogodišnjaka, kako si rekao, kada si postao rukovodilac, pa eto, do penzije, i recimo današnjih generacija? Tog vremena, te dobi? Pa sve što bih ja rekao moglo bi da bude ili nerealno ili neskromno i tako dalje, ali mislim da je uvek reč o
o odgovornosti, o poverenju. Ja kad sam postao to što sam bio, ja sam se plašio sam sebe. Bojeći se da nešto ne pogrešim. Moj prvi direktor mi je rekao, Mali, ili radi ovo kako smo se dogovorili, ili idi u selo. Ne, nema sada to mnogo filozofije. Meni je to uvek zvonilo u ušima. Mislim, tako da, verovatno je to bila ideja i vodilja, ali drugačiji je odnos prema odgovornosti bio, mislim, drugačiji odnos. Mm-hmm. I imalo se motiva. Šta ti je bio motiv? Pa, motiv. Šta je motiv nekome da nešto napravi u svom životu? Motiv, prvo, živjelo se lepo, družilo se, bezrezervno, putovalo se, odmaralo se, gradilo se, mislim, stvarale su se nove vrednosti. Znate, kad radite u nekom preduzeću, nekoj firmi ili konkretno ja u dečijem letovalištu i vidite da se stvara jedan novi mali grad, jedinstven u Evropi u to vrijeme. I kruna tog grada na Mitrovici ili ukupno u karijeri, pomenuo sam i gradonačelnika Beograda i generala Ljubičića, imao sam tu čast da dočekam Tita. E sad mi pričaj, kako to izgleda? Iz tvoje perspektive ti više, nisi samo običan pionir, omladinac koji drži neko cveće, koji čeka, tapše, šta god. Ti si neko ko sad treba nešto da raportira i da Titu nekako obeća da će taj Mitrovac na Tari biti ono o čemu se priča. Pa opet sam imao sreće. Kad je došao general Ljubičić, Dobrivoje Vidić i Vlaškalić da pitaju da li smo voljni da primimo predsjednika Republike, ja sam bio toliko zbunjen da ne znam što da kažem, sam ustao i kažem, bila bi nam čast. Znači, to tako izgledalo. Dakle, neko vas je pitao da li ste voljni da primite predsjednika Republike. Apsolutno. Dakle, nije sam ušao, rekao, ovo je moje, mislim, ja sam tu. I kasnije atmosfera počinje da se odvija po svim scenarijama, tipa bezbednostnih snaga, svih drugih organizacionih šema i tako dalje. I sam čin realizacije dolaska se dovodi u pitanje zbog lošeg vremena i magle. Što nije neobično na ovom prostoru. I onda se svi osjećamo nesrećeno, ali da kažem, nekom Božjom srećom odradi se sve po protokolu, desi se ta poseta. A pre nego što će se to desiti, ja pitam Živorada Kovačevića, gradonačelnika, obavestim ga da će doći predsjednik Republike, da ga poziva da dođe on i još ko treba. On mi kaže, dovoljan si tamo, ti ne treba niko. A u stvari, ja sam tek kasnije saznao da on nije podnosio Tita. I nije želao. Šta je onda prepoznao u tebi? Da ćeš biti njegov saveznik ili da će to biti sve kako treba? Pa nije sumnjao mene da bude. Pa jesi to naučio od Žike Kovačević? Jesi naučio to da sutra i ti garantuješ za nekoga? Jesam to naučio i nosim sve najlepše što se može poželiti od jednog čovjeka. Koliko ste zapravo vas dvojice sarađivali? 8 godina. Njegova 2 mandata, a ja sam imao 4 mandata. Mislim, to je bilo najsrećnije vreme. To je od 70-ih do 80-ih godina. Baš. To je. Kada je sve cvetalo. Kada je sve cvetalo, mislim. To je. I s njim zajedno, da. Pa i Beograd i sve oko Beograda. Pa ima tu jedna interesantna stvar sa aspekta današnjeg vremena. U to vreme kad se gradilo dečje odmaralište, ozbiljna je to investicija. To je 700 kreveta sa svim pratećim sadržajima. To je veliki grad. Infrastrukturom i tako dalje. U obrazloženju investicije je stajalo, gradi se zbog socijalnih potreba dece Beograda. E sad, ja vas pitam, da li su socijalne potrebe dece ikad bile veće nego danas? I bojim se da se odnos prema tim objektima ne promeni. Moment kada postaješ rukovodilac Mitrovca na Tari podrazumeva, odnosno tako je dečijeg odmarališta, podrazumeva da si ti neko i svim i koliko zapravo njih, učiteljica, vaspitačica, prosvetnih radnika, direktora škola, dece koja su tu došla. Jesi nekad u životu imao tu evidenciju koliko je zapravo
prošlo za vreme mojih mandata na Mitrovcu prošlo je 198.000 dece, prošlo je 22.500 prosvetnih i zdravstvenih radnika. Procenat iskorišćenosti je bio 98%. Danas? Danas je to značajno manje, međutim ima tu mnogo objektivnih okolnosti. To je i korona, i svinjski grip, i ptičji grip, i ratovi, i tako dalje. Sve što se moglo desiti ružno njih je zaticalo, ali ono što je sreća, to odmaralište je ostalo na nogama. Funkcioniše i danas, ima dece, imaju izuzetan program letnjeg raspusta kakav ne postoji nigde. Ti i dalje u stvari radiš onaj posao koji si radio ceo život do penzije skoro. Pa, kad sam prestao da budem neko, došao sam ovde da ovde budem neko. Ali čekaj, kad si bio neko tada, kako je to izgledalo? Jesi ti osjećao da si neko? Pa znate šta, rekao sam da sam se plašio sam sebe. Nisam znao koliko se ljudi mene plašilo. Je ti to bilo važno? Pa nisam bio ni svestan toga, a bilo bi me sramota da sam to znao. A šta sam zloupotrebljavao? Zloupotrebljavao sam benzin za kola, častio sam i nekoga ko nije bio od interesa za firmu, ali sam to morao debelo da obrazložim. Pismeno? Pismeno. Uvek. Bila je jedna atmosfera, kolegijalnost, entuzijazam. U mojoj firmi je bila nas 9 rukovodilaca, radili smo zajedno 12 godina. Znalo se kako ko diše. Mm-hmm. Ja sam srećan čovjek. Danas, kad i zadnji ljudi iz mog vremena odlaze u penziju, niko mene sačeka sedeći, ni na Mitrovcu, ni u Mokroj Gori. Mene to ispunjava. Srećan sam. Ovde dočekujemo neke nove goste u nekom drugom izdanju, u nekoj drugačijoj ponudi, sa ciljem da ovo domaćinstvo, koje je dobilo naziv Lukino selo po našem unuku Luki. Samo da se zna, ovaj laveš psa Gare je zapravo doček i dobrodošlica Luki, pretpostavljam. Pa kad dolazi gazda, ustaju svi. Znači, morat ćemo svi da ustanemo. Gledam sad tamo u tom pravcu, da. Ali ono što možda nešto možemo da naučimo od tebe, zato što sam ja mnogo toga naučila od tebe, jer sam naučila recimo da kada sam te prvi put videla u životu, nisam te videla u Mitrovcu, nego sam te videla na Mokroj Gori, ti si imao jedan vrlo neobičan nastup. I meni je bilo začuđujuće kako ljudi u tim godinama, sa uvažavanjem svih godina, i sa nekom savremenošću koja ne bi mogla ići uz vreme u kome si ti živeo, zapravo ume da premosti i da to izgleda mešavina duše onoga što u ovom trenutku svet traži i onoga što si ti hteo samo da sačuvaš za posebne prijatelje. Kako se to uspeva? Pa znate šta, šarganska osmica je enigma. Svi ljudi vole nešto. Ljudi koji vole vozove su nešto što je neviđeno. Tvorac Mokre Gore, da znamo i ti ja, ko je gospodin Glibetić, je stalno govorio da bez sinergije nema uspeha ni u čemu. Nošeni tom njegovom maksimom, nije nam bilo teško da radimo i danju i noću. I najkraće rečeno, šarganska osmica je dokaz da državno može da funkcioniše. Kada razmišljaš o svom životu, jel možeš da kažeš recimo koji ti je neki period tvog života, ako zanemarimo jel, te 70. odnosno 80. koji ti je bio period života kad si najviše naučio? Kad si u stvari teže učio, najteže učio? Najteže sam učio na kraju karijere. Kad sam video da se sistem raspada, da sve što je bilo normalno postaje nenormalno, da sve što je važilo ne važi. Mislim da to ne prevodim na savremenu terminologiju.
zloupotreba, korupcije, mislim i svega što je, da kažem, u jednoj državi amoralno. Mm-hmm. Mislim da bez međusobnog poverenja, bez ljubavi prema poslu, čovjek ne može ni nema uspjeha. Ne samo čovjek, nego i institucije, i preduzeća i tako. Koliko si knjiga u životu pročitao? Pa pročitao sam dosta knjiga. Od kad sam u penziji, u zadnjih 6 godina sam pročitao više nego za prethodnih 20. Često smo pričali o tome, zato to pitam. Pa ima jedan roman od, nažalost, osporavanog, neopravdanog pisca Dobrice Ćosića Koreni. Mm-hmm. Psihološki roman koji počinje sa rečenicom: za mnom su gorele polja i šume, zmija nisam da rep u zemlju uvuče. Mislim, to je rečenica koja mnogima treba da bude maksima za život. A jel bilo situacija kada si mislio da je bolje da uvučeš rep u zemlju nego da... Pa jeste bilo. Jeste bilo, to je. I sreća je kad to čovjek shvati. Kako čovjek sa tim iskustvom i sa tim znanjem i na kraju krajeva sa tom pozicijom nije iskoristio da bude sada neko ko će šta god? Pa u privatnom biznisu, ako hoćete da uspijete, u radnicima gledate stvari, ne gledate ljude. Mm-hmm. Mislim, ja to nisam nikad mogao da shvatim i ne bih nikad ni shvatio. I onda tim bolje da se čovjek toga otarasi. Je li dobro kad čovjek zna ko je? Apsolutno. To je sreća. A inače, kako se živi sada ovdje, u tvom rodnom selu? Pa, eto, ovdje se sad živi... Drugi imaju od čega da žive? Pa imaju. Ko hoće da radi, ima. I to može da živi solidno. Tara je jedinstvena planina. Uh-huh. Pa i Zaovine kao jedna od uh-huh. celina na Tari. Od nedavno su, da kažem, postale atraktivna turistička destinacija. Uh-huh. Otuda i naše opredeljenje, iako na kraj sveta, Bogu iza nogu, što kažu, da se bavimo time. I Bogova reći da to ide sasvim solidno. Dobra potpora tome je Nacionalni park Tara. Tako da sprečava sve one koji su gramzivi da bi se možda tako mogli ovdje širiti. Tako da polako se uvodi red. Uvodi se red i priroda će ostati ono što je bila. Biće sačuvana. Ali kad pogledamo tamo negde u daljinu, i to vrlo blizu, nije čak ni velika daljina, taj požar, nažalost, ja sam tada posljednji put bila ovdje, pre 9 godina, je pokazao i neku drugu prirodu ljudsku i neke druge ambicije nekih drugih ljudi. Pa, kaže se da kapital nema granica. Javna je tajna da je zbog eksploatacije rude nikla uh-huh. bilo sve dogovoreno. Država je dobila neku apanažu unaprijed od 5 miliona eura u liku izvesnog ministra Bačevića u tadašnjoj vladi. Uh-huh. I tačno su gorele površine pod kojima leži ruda nikla. A da se Vlasi ne bi setili, trebalo je malo izdalje to zapaliti, pa je pošlo odavde. Ali ovo jeste ozbiljan kraj koji se baš ne predaje lako. I ovaj narod ovdje koji živi tako kako živi već vekovima, na nekoj tromeđi nečega što se zove i kultura, istorija i tradicija, ume da bude solidaran. Pa, pazite, Šarganska osmica, Drvengrad, Mećavnik, emituju koncentrične krugove. Mhm. Osjećaj poštovanja prirode je stigao do Zvornika ako idete niz Drinu. Stigao je do Valjeva ako idete preko Debelog brda. Ako idete prema Čačku, stigao je i posle Požege. Mislim, to se vidi. Otuda, da ne kažemo, turistička industrija na Zlatiboru. Da, da. Pa to je svetska industrija, mislim, sa svakom vrstom ponude. I sad urušiti toliku industriju koja podrazumeva najmnogoljudnije zapošljavanje, najmasovniju potrošnju, to je zbilja ogroman kriminal. Otuda ljudi koji su to prepoznali još u povoju
su na vreme započeli tu borbu i za sad... Odolevate. Za sad je to me odoleva. Ko je sve dolazi ovde? Koji su ljudi na tebe ostavili najveći utisak? Najveća greška mi je što nisam vodio neki letopis, što nisam pisao. Prošlo je malo more ljudi, i običnih i znamenitih i tako dalje. Ono što je karakteristično za ovo vreme ovde u ovom domaćinstvu, dolazili su i dolaze ljudi iz Italije stalno, izuzmejući sad ovaj period korone. Imali smo dve gošće iz Hong Konga, imali smo goste iz Indije. Posebnu čast posle svih velikana nam je učinilo i gostovanje Novaka Đokovića sa svojom porodicom. Kako vas je on našao? Pa eto, on nas je našao zato što zajedno sa suprugom i svojom decom hoće da upozna svoju domovinu. Traga za krajevima Srbije, pa da bi upoznao Taru, boravio i neposredno okolini Bajne Baštu, jedna prelepu ambijentu Drinske bajke. Otuda želeći da deca vide selo, domaće životinje, našao se i kod nas ovde. Pa kakav je Novak? Nestvarno, neverovatna ličnost. Dobro, šta ti je rekao što ti je ostavilo ono kao neki utisak koji možeš da podeliš naravno sa nama, a da ne bude... Ono što je rekao... Ogovaranje. ono što je rekao, mislim, ja sam sebe prepoznao u tome, a to je u knjizi utisaka i napisao. Svaka zemlja ili svi glavni gradovi ili svi veliki gradovi pošto potom hoće da sačuvaju sve što ima veze sa kulturom i tradicijom. Otuda i ovaj naš ambijent je prepoznao kao nešto što poštujemo i dao nam je krila da na tome radimo i dalje. Kako se ovde inače stiže? Rekao si mi, koji ovde, kako stižu? Bez GPS-a ili kako? Pa kada dolaze iz Beograda, njih treba navoditi kao satelit. Recimo kao nas. Pa, slično to. Kad dolaze stranci, oni mogu samo vremenski domanu u desetak minuta. Pa kako vas nađu? Imaju osjećaj? Pa, da li imaju osjećaj, ali imaju putokaz. Jesmo li mi kao narod izgubili putokaz? Pa, mi smo narod koji je počeo da izrađuje putokaze. A gde su nam oni meki? Pa, oni stari putokazi još nisu našli mesta ni u muzeju. Pa dobro onda, Vaso, da si ti neko? Da sam neko, ostao bih ipak samo ovde i u široj okolini, zato što znam o čemu se radi.